kažem da ove nedelje smo imali dva zadatka. Prvi zadatak je bio da se oporavimo od onog poraza koji smo izgubili iz Smederevske Palanke. Teško nam je palo, nama najteže, to je sigurno, kao i hrvatskoj publici. Ne volimo da izgubimo kod kuće. Izgubili smo, imali smo možda i pobjedu, da smo bili malo pametniji, da smo malo bolje odbrano odigrali u bitnim trenucima, vjerovatno bi pobedili tu utakmicu. I druga stvar je bila da se spremimo za tu neugodnu ekipu Žarkova. Žarkova je pre dve nedelje, kad su igrali kod kuće, pobedili Slogu, tako da su podigli njihove igre. Imaju dosta igrača u rosteru, nemaju ekstra pojedinca kao što su imali svi do sada, međutim imaju 10 igrača koji igraju podjednako, svi igraju po nekih 20 minuta u proseku i drže veliki ritam utakmice. Šta bih to da kažem još o njima je da su neugodni, menjuju dosta odbrane, idu na skoku napadu, mi moramo da zaustavimo tih nekoliko elemenata koje hoćemo da pobedimo. Mi smo svi spremni, što je najbitnije, da u punom rosteru ćemo da idemo i nadam se da možemo do prvog breka u ovom